Ok. Dakle, prošli čas je puno toga izmenio u predavanjima, nije puno toga izmenio, šalim se. Nego, neke sam stvari uveo prvi put. Prvo sam uveo lepo crtanje, jer kad već je nije na onoj tabli koja se briše vodom, pa sam onda lepše nacrtao namote. Mislim da sam kod tih namota napravio grešku, mrzelo me sada da premotavam nazad. I onda, čekaj, sam uključio vreme. Naravno, verovatno nisam, jer sam se koncentrisao, pa to je tako, razmišljam šta ću da pričam. I posle čas traje satima. Dobro, nije satima. Ok, evo ga. Dakle, šta se dogodilo? Dakle, mislim da sam ovo VS okrenuo naopako i IS okrenuo naopako. Kako se jednostavno to ustanovljava? Evo ovako, prva stvar, ovo je transformator koji treba da bude nalik na idealni transformator. Ako ide pozitivna struja IP, ona pravi amper navojke koji teraju fluks na ovu stranu. Ok, ovo je pravi amper navojke na suprotnu stranu, ako imate beskonačnu permeabilnost, dakle, nulta je magnetopobudna sila. Dakle, koliko ovaj namotava, toliko ovaj mora da odumotava, dakle, ide na suprotnu stranu. Ove struje IP ulaze unutra, dakle, imate NP puta IP koji ulazi u prozor, i onda ćete imati NS puta IS koji izlazi iz prozora. To je to. Druga stvar koja je mene zbunila su naponi, jer tu imate ono, okrenuo ga opet, okrenuo ga drugi put, pa treći put, pa pet puta menjate znak i onda na kraju pogrešite. Evo ovako, uzmite ovo, pa ga okrenite naopako. Dakle, samo ga navucite ovamo i šta ćete dobijete? Dobit ćete potpuno suprotnu stvar. Dakle, zbog toga VS mora da ide ovako. Najjednostavnije vam je da modifikujete to topološkim transformacijama neprekidno ovaj namotaj. Dakle, da prebacite ovaj plus, hop hop hop, dođe ovdje. Ovo je minus koji viri, hop, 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 dođe ovde, prema tome to je to. Dakle, ovako treba da izgleda slika. Prema tome vratite vreme unazad, onu sliku promenite plus i minus. Ni od kakvog značaja, nikako neće uticati na jednačine, ali kad smo već radili, ajde da ga uradimo jednom kako treba. Zato nisam insistirao na tome da ne gubim vreme i ne debagujem na tabli što oduzima vreme ko bi ovako i onako nema. To je jedna stvar. Druga stvar, kad sam već tu se zatekao, pada mi na pamet da, dakle, ovo je korekcija, to smo popravili, dakle, to je eratum na ono što sam vam pričao na prethodnom ili prethodnom času. Druga stvar koja je, što sam ovde pisao, aha, dobro, ovde sam pisao nekoliko stvari još, polako, zaboravi čovjek kada priprema predavanje šta je pripremio. Amper navojci, idealni transformator, NP puta IP, to su ovi koji ulaze, minus NS i S, to je ovi koji izlaze, je jednako. Odatle vam je IS jednako NP sa NS, dakle samo algebra, što je IP kroz N, to se slaže. Broj prenosni odnos je 1, recimo, normalizujemo s NP, bit će prema N. Prema tome to N ću definisati, N, evo ovde da napišem, kao NS kroz NP. Mogu sam i obrnuto, pa bi mi ovde pisalo N, a ovde bi mi pisalo 1. Ok, šta se dalje događa? Naponska jednačina nije zgoreg da proverite i s naponom, dakle, topološka transformacija, prevucite ovo, vidit ćete da prolazi sa gornje strane. Prevucite ovo ovde dole, vidit ćete da prolazi sa donje strane, dakle to je to, poklapaju se plus plus, minus minus. Ok. Naponske jednačine su VP sa NP, dakle to je NP, ovo veliko slovo, je stvarni broj navojaka, je VS kroz NS. Šta vam je to? To vam je napon jednog navojka. Dakle, taj odnos vam je napon navojka i to vam obično kažu u datasheetu za mrežne transformatore. Dakle, ako kupite gotovo jezgor, reći će vam koliko vam je volts per turn, koliko vam jedan navojak vuče volti. To je to, ok. Dakle, volts per turn. I on se održava, on vam je za svaki navojak isti. Ok, odatle vam je VS jednako, opet algebra, NSNP puta VP, što je N puta VP. Dakle, i to sam vam objasnio. E sad ide glavna stvar na koju sam odmah skrenuo, jer me ona više interesovala od ovoga što su bila pomoćna objašnjenja za to kako ćemo da orijentišemo ovaj dijagram. Inače, zašto ja to ovako u startu ne znam i zašto... Pa to je zato što ja to ne radim svaki dan. Jer ono što ja radim svaki dan, taj transformator ne izgleda kao ovaj koji se vam crtao na tabli, nego izgleda ovako. A kod njega je vrlo lako ustanoviti u koju stranu se mota, jer se sve mota na jednom stupu. Dakle, to vam je to. Dakle, ako vidite profesora koji nije siguran oko nekog plusa i minusa, to nije nešto što svaki dan gleda. A ako je vrlo siguran, to je ono što se gleda svaki dan. Dakle, normalna stvar. Ok. Sljedeća stvar koja je, kad smo već bili tu, ja sam zapisao na nekom parčetu papira optimizacije. Zašto sam zapisao optimizacije? Moram da vam ispričam sada. Bio sam 2012. u Madridu, držao sam neki seminar tamo. Kaže meni Vasić, Miroslav Vasić, naš profesor, moj bivši student, sada profesor u Madridu,
Kaže, mogu bi da ja ubacim optimizacije u nastavu iz energetske elektronike i iz softverskih alata u elektronici. Što sam ja otprilike rekao, aha, kako da ne, samo mi još to fali, malo li je svega ostalog, a zašto je to trebalo da ubacim? Zato što doktoranti koji idu kod njega treba to da znaju, pa da ih ne uči on, nego da ja to završim ovde za njih, što je normalno, to svi radimo tako. Ok, međutim, ja ću ipak ubacim optimizaciju i to mi je jedna optimizacija pala kada sam radio ove kalene. Zašto? Zato što tu imate silne načine optimizacije kad projektujete kalem, kad projektujete transformator. Pa ima neka teorija po kojoj je optimum se postiže kada su vam gubici u bakru jednaki gubicima u gvožđu i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I onda u toj silnoj priči raznoraznih optimizacija ja sam našao jednu maksimalno jednostavnu koja može analitički da se uradi i koju ću da vam uradim, a to će da bude na ovoj tabli ovde, a ona će mi poslužiti kao uvod za priču o gubicima u konvertorima. Ok. U sklopu toga, setimo se šta je to što možete da provučete kroz jedno jezgro. Dakle, jezgro, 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 evo ga ovde. Naprimer, ovo je jedno jezgro. To jezgro ima svoje kalemsko, čekajte, ovo ne može da uoštri na ovako blizu, to jezgro ima svoje kalemsko telo, evo ga, kalemsko telo, ja ne znam koliko vi možete to da vidite, imate jezgro od ferita. Ili imate polovinu jezgra, dakle, ovo je polovina jezgra za niske frekvencije, još jedna takva polovina se sklope i naprave nešto nalik na ovakvo jezgro. I to je to. I ta jezgra ne pravimo mi u laboratoriji. Dakle, to je nešto što kupite gotovo. Šta ta jezgra imaju kad kupujete gotovo? Imaju dimenzije area core i area window. Dakle, one su dimenzionisane već na neki način. Okay. Drugo, imate na ovim feritima ime materijala. Imate na ovim limenim jezgrima ove štrafte, te štrafte vam kažu koji je materijal u pitanju. Kad znate koji je materijal, mislim, dimenzija, area, core, area, window, vidite, uzmete lanjir pa izmerite pa znate šta je. Kad vidite te štrafte ili znate tip materijala, vi znate za koju je frekvenciju taj materijal, vi znate BS, šta ga tera u zasićenje, makar od prilike znate koliko je to. A kada znate area, core i area, window, dakle iz toga area, core i area, window, iz veličine jezgra vam obično proizilazi kolika je maksimalna gustina struje. Jer mala jezgra se bolje hlade, pa onda imaju veću, pušta se veća gustina struje za mala jezgra nego za velika jezgra. To je razlika tipa 3 prema 1, od 6 ampera po milimetru kvadratnom do 2 ampera po milimetru kvadratnom za ona jezgra koja su u zoni onoga što ja radim. A to je prilično šareno, ali nisu gigavati, nisu megavati, nego su, ajde kažemo, negde u vrh glave kilo. Dakle, tu negde se kreće gustina struje. Ta gustina struje zavisi od area core area window. Fill factor vam je takav kakav je, 0,5, 0,6, to je ono što možete da namotate. Dakle, kad vi motate žicu koja je okrugla i sad pakujete okruglu žicu, koliko možete procenata da pokrijete bakrom, pa tu negde vam izađe. Tu se uračuna malo i izolacije, malo i lošeg motanja, malo i neidealnog poklapanja, šta možete da spakujete, i to vam je otprilike maksimum čak i za ove tightly packed transformatore. Ovo je tightly packed uz pomoć čekića i to je neki Unior žuti čekić za ispravljanje karoserije koji imam, koji koristim za to, baš mi se onako dopada da to završim na taj način. Dakle, vi od jezgra imate sve ove podatke. Dakle, kad ste izabrali jezgro, vi znate area window, znate area core. Kad ste izabrali materijal, znate bez saturacije. Kad znate area core, area window, znate koliko je od maksimalu, KF je takvo kakvo je gotovo. Ups, do čega vam to dovodi? Veličina jezgra vam daje proizvod L i maksimalno I RMS. Imate tri parametra koji su međusobno nezavisni. Imaju neke veze i maksimalno I RMS, ali nemaju baš previše veze, jer ja mogu da date mi I RMS, ja ću da vam iskonstruišem sa I maksimalno kakav god hoćete signal. Dakle, uzmem pa napravim prekid sa ovaj jedan impulsić i taj impulsić napravim da mu je maksimum takav kakav hoću, a da bude IRMS koji mi je zadan. Dakle, to su tri slobodna parametra. S druge strane, na takvo isto jezgro, ovde je namotan transformator. Ovde je namotan kalem. Zašto je ovako neoptimalno motan kalem na ovakvo jezgro? Zato što nisam imao za optimalno motanje gotov, pa sam onda iskoristio ono što sam već imao tu u laboratoriji. Čekajte, gde mi je flomaster? Verovatno ovo je ovaj koji piše. Ok, i sad, do čega to dovodi? Dovodi do toga da isti ovaj proizvod, KF, JMAX, BS, AC, jer na isto jezgro se mogu motati i kalemovi i transformatori,
dovodi do toga da vam je to korijen iz 2 kroz pi, to je neka konstanta, neki scalar, dakle nema veze šta je. S je prividna snaga, naglašavam, da vam te fizičke dimenzije transformatora, koje su prevod cena transformatora, jer materijal vam je glavna stvar u transformatoru u ceni, dakle, da vam je to snaga transformatora i to prividna, kroz frekvencije. Što viša frekvencija, to više snage možete da provučete kroz taj transformator. Međutim, ne možete da idete do beskonačnosti sa frekvencijom zbog drugih elemenata, ali i zbog gubitaka u jezgru, jer ovo VS, ako pustite da je malo veće, onda imate histerezisne gubitke, imate eddy current loss sa porastom frekvencije drastično poraste. S druge strane, ako vam poraste mnogo frekvencija, bit će vam izraženi skin efekat i proximity efekat, pa ćete jot maksimalno morati da spustite. Ok. Pretpostavimo sada da se nalazimo u zoni niskofrekvencijskih trofaznih ispravljača, što je moja zona bila jedno 15 godina sam to radio. Tada znam koliko je BS, znam koliko je jot maksimalno iz area core area window, dakle izabro sam jezgro, ja znam ovaj proizvod. Dakle, svako jezgro, kad vam je definisano materijalom i dimenzijama, imate iste dimenzije u različitim materijalima, zato kažem materijalom i dimenzijama, vam određuje ili ovaj troizvod, dakle proizvod 3 parametra, ili ovaj dvoličnik, dakle to je dvokoličnik, količnik S kroz F. I to je to. Dakle, sada imate neku blagu predstavu šta je to što vama određuje dimenzije komponente magnetske. Ok, hajde da pogledamo big picture još jednom, onako knjigovodstveno. Kaže ovako. Ovo i ovo, kad izjednačim, to znači L i maksimalno IRMS je korijen iz 2 kroz pi S kroz F. Dakle, ja pravim trade-off. Dakle, imam transformator koji je na 50 Hz za 1 kW, 1 kW kroz 50 Hz, pomnožim se korijen iz 2 kroz pi, hoću od toga da napravim kalem, taj kalem maksimalno ima ovoliko, ima, maksimalno ima proizvod induktivnosti, maksimalne struje i efektivne vrednosti struje koji je ovoliki. To je to. To mi je ekvivalencija u dimenzijama između transformatora za prividnu snagu i kalema za maksimalnu struju, efektivnu vrednost struje i induktivnost. Kažem, energetičari kad podrazumevaju da je struja sinusoidalna i maksimalna je IRMS puta korijen iz 2. Pa onda imate IRMS na kvadrat, korijen iz 2 i korijen iz 2 se skrate, ono osnovno pi, no big deal, to je jednostavno algebra. Ok. Šta je ovo dole? Ovo dole vam je nešto što je related to energiju. Dakle, šta je ovo LI max IRMS? U čemu se meri? U kojoj jedinici? L. Henry. Šta je Henry? Weber, odnosno volt puta sekund po amperu. Pa onda puta amper od imaksa, puta amper od IRMS, amper i amper se skrate, volt amper sekund, volt puta amper je watt, puta sekund je joule. Ok, super. S kroz F, to vam je volt puta amper, prividna snaga volt amperi, kroz F, kroz 1 kroz S, dakle to je VAS, što je joule. I to smo završili. Dakle, opet joule. I da vidimo na kraju šta je ovaj desni proizvod. Taj desni proizvod, naravno, opet moraju da budu joule. Hajde da vidimo da li je tako. KF ima dimenziju 1, J maksimalno amper po metru kvadratnom. Doduše, niko od nas nikad nije rekao koliko to ampera po metru kvadratnom, ovo kažemo ampera po milimetru kvadratnom, jer bi po metru kvadratnom bilo ovako puno ampera. Onda, puta šta? Puta B, S. Dakle, šta vam je flux? Dakle, to ono kaže Tesla. Odnosno, Weber po metru kvadratnom. Pa da bismo promovisali Teslu, mi nismo govorili Weber po metru kvadratnom, nego Tesla. Međutim, ono što je u praksi. To je volt sekund po metru kvadratu. Volt sekund je Weber, dakle to je flux. Pa onda puta metar kvadrat od AC, puta metar kvadrat od area window. Skrati se, skrati se, skrati se i opet dobijete joule. Kako je veze to ima sa joule? Ok, postavite da imate kalem kroz koji ide jednosmerna struja I. I ta jednosmerna struja I ide kroz kalem induktivnosti A. Ok. Koliko je energija u kalemu duplo V? Ona je jednaka, jedna polovina puta L puta I na kvadrat. Nemojte mene da pitate kako, zašto, šta, izvodili ste valjda 300 puta to na osnovu elektrotehnike. Ok, ako to tako stoji, teče jednosmjerna struja. Koliko je maksimalno? Ono je jednako I. Koliko je IRMS? A ono je opet jednako I. Dakle, L I RMS I maksimalno, komutativno je množenje, pa to što sam swapnuo dva u trenutku inspiracije ne meni stvari i jednako L puta I na kvadrat. Dakle, šta vam je to? Ovoj, desna strana. Desna strana vam je dvostruka energija koju možete da smestite u jezgru. Dakle, otprilike ta mera
vam je ovde, koje se nalazi, vam je mera energije koju može da podnese vaše jezgro, da se storuje u njemu. Iako se ne storuje u jezgro, ovo jezgro je smatrano za idealno, storuje se u air gapu koji će da napravi, u vazdušnom procepu koji će da napravi taj L, ili energija koja može u jednoj periodi, zato ovo kroz F, da vam prođe kroz jezgro. I to je to. To je to. Ništa drugo. Dakle, na taj način smo povezali fizičke parametre magnetskih komponenti sa električnim parametrima i sa veličinom jezgra. To je to. Sledeća stvar je, ok, super. IRMS-a, efektivna vrednost. Osnovi elektrotehnike vrve od efektivnih vrednosti. Oni čak i fazore definišu prema efektivnim vrednostima. Energetika se samo bavi efektivnim vrednostima. I sam ja pomenuo do sad negde efektivne vrednosti, nisam nigde. Malo ovde oko grejanja žice, ništa više. Hajde vidimo sada kolika je efektivna vrednost struje prekidača, struje diode i struje kalema. U običajnim slučaju. Sad već imate dovoljno iskustva, dovoljno ste nagledali se konvertora, da znate da struja prekidača obično izgleda ovako. IS. Ok? Da struja diode izgleda obično ovako, ID, sad ćemo da ih nacrtamo, i da struja kalema izgleda obično ovako, IL. Sjetite se baka boosta, bak boosta, forwarda, flybacka, čega god, uvek nešto ovako izgleda cijela stvar. I kako izgleda struja prekidača? Počne se i 0, završi se i 1, to se događa tokom DTS, dakle ovo je DTS, ovo je TS, ovo je 0, ovo je 0, ovo je 0. Posle toga je ta struja na nuli, ovde se vrati na I0 u ustavljenom stanju, ovde smo došli iz nule i to je to. Ok. Šta se događa s diodom? Ona je counterpart, dakle kad ne vodi prekidač, tad vodi dioda, zato smo i stavili, ne bi stavili iz drugih razloga. Ovde je I1, ovde je I0, vratim to I0 ovde, I0. Ovde nema ništa, ovde nema ništa, ovde nema ništa, ovde nema ništa, ovde nema ništa. Ok, i šta je sa IL? IL vam je zbir IS i ID, zato sam ga i nacrtao. Dakle, evo ga I0, evo ga I1, ovde piše 1, evo ga ovde ponovo I0, čekaj, to I0 je toliko ružno napisano da ću čak i ja morati da ga promenim. Ovde, hop, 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 I0, i ANS, 1, 2, 1, to je to. Mene sad interesuje kolika je efektivna vrednost, efektivna vrednost, efektivna vrednost. Ok. Čak ih i ja znam. Kaže ovako, IS, RMS je jednako. Koren IS, D kroz 3, I 1 na kvadrat plus, ne, da počnemo od 0, a? Neko bude ovako, da počnemo od 0, da brojimo od 0 do 1. I 0 na kvadrat plus I 0 I 1 plus I 1 na kvadrat. Ok. Koliko ovde RMS? I D RMS će da bude jednako koren IS. Mislim da kad vidite ovaj prvi, lako ćete transformacijama da kažete, e pa to je isto, pa ga okrenem, pa onamo, to bi uz minimum inventivnosti mogli da sedete i odmah. Kad znate ovo kao tačno, znate da je to D prim kroz 3, I 0 na kvadrat plus I 0 I 1 plus I 1 na kvadrat. Šta je sa efektivnom vrednošću struje kalema? Sad, morate malo da pošto ne mogu se sabrati jedna plus druga, jer efektivna vrednost nije aditivna, to ste valjda naučili na osnovu elektrotehnike, jer nije linearna transformacija. Vi znate da tu postoji jedan linearni deo, to je pre nego što ste izvukli kvadratni koren, dakle srednja kvadratna vrednost. Pa IRMS na kvadrat od jedne, pa IRMS na kvadrat druge, kad ta dva saberete, dobit ćete ovo. Prema tome dobit ćete da je I LRMS jednako koren iz 1/3 I 0 na kvadrat plus I 0 I 1 plus I 1 na kvadrat. Ok. To je to. I sad ovo zvuči kao nešto još onako, oni zanimljivi predmeti koji se uče na sitne papiriće, da kada treba stavite na sitne papiriće. Ne, nemojte stavljati na sitne papiriće, jer ako vas izbace s ispita, ja ću da upadnem u problem sa administracijom oko vas izbačenih. A s druge strane, ja da pregledam vaše zamenjivanje brojeva u ovakve formule, neću. S druge strane, malo je šansa da ćete to ikada vi da radite u životu. Da ćete vi rukom da zamenjujete te brojeve i da kuckate na digitalnom. To čak i ovi kolege pred penzijom ne rade. Nego, ajde da se mi vratimo nazad i da vidimo kako sam ja ovo izveo.
Sjetimo se sada predmeta koji sam uveo ovde pre nekih 11 godina, a zove se softverski alat u elektronici. Ja sam to uveo iz teške nužde i muke koja kaže sledeće. Idemo samo koliko ovo je 20 minuta sada, šta meni kaže sat? Meni sad kaže pola minuta, samo sam propustio, dakle niste strašno. Slažu se. E sad, promenimo na ekranu. Na ekranu imamo maksime i tu imamo dve maksime. Jedna maksima je optimizacija Kalema, naša sledeća tema, dakle tačno ne ono što mi treba, a ono što mi treba je ovo. To je to. E sad, gde su efektivne vrednosti? Ok, počinjemo sa prekidača. Moram opet da se vratim na tablu, da vam ispričam ono što sam podrazumeo da sam ispričao. Dakle, kako je meni opisano IS, dakle to mi interesuje analitički opis, u zoni kada je 0 manje jednako T, što je manje od DTS. Dakle, to mi interesuje. Ima i 0, linarna veza. Dakle, IS od T je jednako. I 0 je 0, dakle i 0. Dakle, kad je T jednako 0, to je i 0. Prema tome, bit će i 0 plus T puta nešto. E sad, to nešto šta je? To je i 1 minus i 0, i 1 minus i 0, pa ću to da podelim sa dts puta t, ok? I onda kad stavim da je t jednako dts, to mi se skrati i 0 i 0 se potamane i ostane mi samo i 1. Kad stavim da je t jednako 0, to je jednako i 0, jer ovo je ceo član ovdje. Ok, šta je sa id? U zoni 0 manje jednako, a ne, nema veze. To bi odmah mogu da napišem, jer je tu 0. Nego u zoni dts manje jednako t manje od ts. Dakle, kako izgleda ide? Ide, evo to ovako. Ide je jednako. Početna vrednost ovde, kad je ne nulta, je i 1, plus. Onda će da ide nešto, a to nešto ću da množim sa vremenom kako protiče u ovoj zoni gde je struja ne nulta. Prema tome to će biti t minus dts. E sad sledeća stvar, dakle i 1. Koliko je promena? Promena je i 0 minus 1. I 0 je krajnja vrednost minus i 1. Ok, jer hoću i 1 i 1 da mi se potamane kada dođem na kraj i da mi ostane samo i 0. Tako. Dakle, slope je negativan, dakle to će da opada slope. E, ok, a sa čim delim? Delim sa ovim spenom ovde, koji je d' ds, pošto je ovaj ovde dts. Dakle, dole će biti d' ds. Ok, to je to. I kao što vidite, bez nekih velikih tačaka analitičke geometrije, metoda gledanja, to ste naravno naučili u matematici, imate potrebnu rutinu. Naravno, da vas ovo pitam, vi biste izrecitovali teoremu, iskaz i dokaz, ali to mi ne treba, ne mi treba da možete napišete brzo ove jednačine i lako i sigurno. Ok, super dan ljudi. I sad, šta, ja treba da uzmem to da množim, delim, kvadriram i tako dalje, polako. Kako se to radi na vx maksimum? Vx maksimum, da biste videli kako se radi na vx maksimum, ja moram prvo da prebacim ekran, pa onda prebacimo se na vx maksimum i evo ih efektivne vrednosti. Kažemo, počinjemo sa prekidača. Funkcija f1, šta je to f1? Nije lada napis. Ajde, kažemo da je to f1 i s, struja prekidača i s. Ups. I onda, šta hoću? Hoću da proverim da li sam tačno uneo tu jednačinu. Kažem, evaluacija od IS kad je t jednako nuli, ups, to je nula, tako. A evaluacija od IS kada je t jednako dts, to je 1, to se slaže. E sad, part 1, tako to je prvi deo. Šta hoću da uradim? Hoću da nađem srednju kvadratnu vrednost. Dakle, 1 sa ts puta integral tog IS-a na kvadrat, nije znači više f1, nego će da se zove IS, kao što vidite, matematički sam razmišljao, pa sam dao idiotsku matematičku oznaku. Dakle, IS na kvadrat po T, pa, evo. Ovo, mislim, ne dopada kako izgleda. Vidite, imam D, imam D, imam D. Zato ću kažem part 1, malo da ga optimizujem u zapisu i kažem faktor part 1. I kaže D i 1 na kvadrat i 0 i 1 plus i 0 na kvadrat. Dakle, sve suprotno od onoga kako sam ja pisao, redosledno suprotno. I to podelimo sa 3. Ta trojka je ono što mi je važno. I koliko je ISRMS, to je kvadratni koren iz part 1. Dakle, što je taj part 1? Taj part 1 je srednja kvadratna vrednost te veličine na jednoj periodi. Nastavljamo sa diodom. Opet ružan naziv VF2, naravno sad sam dobio inspiraciju da se to zove ID. Dakle, evo ga ID. Definisao sam ID. I ovde sam ukucao ono što sam vam napisao na tablu. To
u principu je toliko rutinska stvar da ne moram ni da izvodim, nisam ni koristio papir ovde kod sebe, nego sam samo napisao i to je to. Kad napišete tako, ipak ima smisla da proverite da ne računate sa pogrešnim podacima, dakle, evaluacija od tog IDEA, kada je T jednako DTS, to je jedan, tačno kako treba da bude. A kako je, kada je ID, kada je T jednako TS, dobijete ovako nešto. To je odvrno. Zaključite da ste pogrešili, ne, nije, ovaj izraz nije simplifikovan, nije pojednostavljen. Onda ga uzmete pa ga rad simplifikujete, a gde ne bude procenat, nego neko bude od ID. Pa, i što kaže rad simple od ID, sam ga, aha, ovako, i evo sad ćemo da ga rad simplifikujemo. Šta se gubimo sad? Čekajte, jedan, to vam sam hteo da napravim nešto jednostavno, kada je ispalo komplikovano, čekajte, ovako, vidimo sad šta je, ovako. Maksima, restart maksima, Ctrl R, i da vidimo gde smo kod IDEA, dakle moguće da sam nešto redefinisao, napravio neku grešku, IS je u redu, i srvimo se, to smo završili. Nastavljamo sa diodom, I1, i što kaže, rad simplifikuj diodu, kaže, neće da rad simplifikuje diodu da je svede na A. T je jednako TS. Dobro, to je to. Zašto ovde ostaje TS? Eto, mi je jasno. Excuse me, T je jednako TS. Da li sam ja nešto ovde pogrešno napisao? Ne znam. Ova evoluacija prolazi tačno kako treba, kad je T jednako TS i D je definisano, to je to, i aha, dobro, ok, baš, super. Moralo da bude procenat. Zašto je moralo da bude procenat? Zato što i D nisam definisao, ja sam obično imao, ja uobičavam da uradim sledeće, što nije inače dobra praksa, da kažem da je i D, evaluate i D, et t jednako ts, i on to uradi. I onda kad sam ovde, kada bih ovde uradio id, on bi dobio tačno ono što treba. E sad šta ćemo da uradimo? Ovo ćemo da obrišemo i ovde ćemo da uradimo rad simplifikaciju od procenta. Dakle, šta je bilo? Moja popravka je pokvarila celu stvar. Dakle, maksima, restart maksima, Ctrl R i sad će da bude sve kako treba. E, super, to je to. Dakle, šta je bio problem? Problem je bio u tome što sam ja podrazumevao da sam taj izraz dodelio modifikovan u isto ime, nisam to uradio i zato sam dobio onakav glupi izraz. Rešeno, debugged. Što uopšte nije loše što se napravi ovakva greška na predavanjima, da biste videli kako se izvlače ljudi iz grešaka i kako se debuguju. Šta je part 2? Srednja kvadratna vrednost toga. Dakle, 1 sa ts integral, f na kvadrat, nije više f na kvadrat, f2 na kvadrat, nego je id na kvadrat, po promenljivoj t, od dts do ts2. Ups, šta čujem, Bože, šta je ovo? Ovo je nešto strašno. Šta ću da uradim? Ja ću to da simplifikujem. Ups, evo je simplifikacija. Aha. I šta je sledeće što ću da uradim? Sve ću da uradim, pa ću to da faktorizujem. Ups, i ovo je faktorizacija. Ovo je f2 što postoje, to je sve posledica onog starog imena koje je promenjeno, tako da, evo se. Šta imate ovde? Imate kvadrat onoga što sam vam napisao na tabli. Uzmemo sada i definišemo idrms, koje je koren, ružno piše, d minus 1 tako slaže, minus d minus 1 je zapravo d'. I onda imate 1 na kvadrat, i 0 je 1, plus i 0 na kvadrat, kroz koren je 3. Ok, i na kraju da završimo skalama. Part je part 1 plus part 2, dakle saberete jednu i drugu kvadratnu vrednost, onda to malo pojednostavite, evo ga, pojednostavljamo, onda, posle toga, nađete kvadratni koren iz toga i evo se. To bismo one formule napravili. Dakle, vratimo se na početak. Kaže maksima, restart maksima. I sad, ovo što bi ja verovatno izvodio nekoliko dana i napravio milion računskih grešaka, videli ste koliko je trajalo. Dakle, evo ih efektivne vrednosti. Ok. I to je prvi deo priče. Kontrolesnem ja to i verovatno će da ostane zagubljeno na računaru za sledeće generacije, jer ovo ne znam više po koji put izvodim za svoje potrebe, ne samo za generacije. E sad, ova optimizacija kamera, to je naša sledeća tema, ali moramo da radimo na kameru. Evo je kamera. Šta kaže kamera? Kaže ovako. Ovde mi je jako važno bilo da mi ostanu leva tabla i desna tabla aktivna. Transformator mi više ne treba, ali neću sad ovo da brišem, ili hoću da brišem. Transformator mi ne treba. Treba mi kabel. Ima li pitanje dok brišem, ovo se teško briše?
ili da upotrebimo hemiju. Dobro. Ovo mogu da obrišem od transformatora prema dole i to će mi dati dovoljno prostora za moje izvučenje. Ok. Ima li pitanja? Ovo se zove interaktivna nastava. Dakle, pitanje je dobilo odgovor i ipak mora da se upotrebi hemija. I sad sva prljavština koja se nije videla odjednom se vidi. Ok. Ipak je kako tako obrisan tabla. Ovaj visokonaučni posao smo završili. Šta se sad postavlja pitanje? Kaže ovako. Ja imam kalem koji mi radi u jednom od osnovnih konvertera. Ok? Dakle, buck boost konverter, je li tako? I ja sad hoću da izaberem induktivnost kalema tako da mi kalem bude najmanji moguć. Ok? Ola, šta to znači? To znači sledeće. Vi imate napon kalem. Evo ga ovde VL. I taj VL izgleda ovde kao nekakav V1. A ovde, baš je ovo ružno. A ovde će biti nekakav V2. V2. To V2 će biti manje od toga. I evo nas, ovako, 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 ovako. I sad šta mora da važi? Dakle, ovo je 0, ovo je DTS, ovo je TS, ovo je D. I imat ću struju kalema, struja kalema će da izgleda ovako, ovde je vreme T. Ta struja će da se vrti oko jednosmerne komponente IL. Tu jednosmernu komponentu IL mi je dala small ripple approximation. Dakle, aproksimacija malog ripple mi kaže mora da ti bude srednja vrednost struje takva kako je. Ti povećavaj ripple, smanjuj ripple, radi što će srednja vrednost mora bude tolika. Ok? To je srednja vrednost. Onda, ovdje imam 0, DTS, ovdje imam TS. I evo nas sada da zariplujemo malo tu struju. Evo ga. I šta imamo ovde? Ovde imamo i 0, ovde imamo i 1, ovde opet imamo i 0. I tako izgleda struja. Ok. Ja ću ovo rastojanje da definišem kao delta i L. Odnosno, ovo rastojanje odavde do ovde će biti delta i L. Prema tome, I nula je jednako I L veliko minus delta I L, a I jedan je jednako I L plus delta I L. Ok, to smo definisali. E sad vidimo što imamo dalje. Imamo ovako sledeća stvar. Sledeća stvar je, kaže, imamo V1. Dakle, ja znam da mi je I jedan jednako I nula plus V1 kroz L puta D puta TS. Ok, to je to. Znaš, šta meni ovo treba? I1 minus I0 je jednako 2 delta IL, što vidite odavde s ove slike kako sam definisao amplitudu ripple kao delta IL, što je jednako V1 kroz FSL puta D. Ok, da izbacimo ovaj TS ružno. Što će reći da je delta IL jednako, čemu je jednako delta IL? To je jednako V1 sa 2FSL puta D. Ok? Što je meni ovde na raspolaganju da ja mogu da biram? Ja mogu da biram L i od toga ću da dobijem, u zavisnosti od toga ću da dobijem delta I L. Ok? To je to. V1, takav je kakav je. Takav je konverter za takav napad, na ulazom, izlazom, gde god. Kakav je D? Takav je kakav je. Zavisi od prenosnog odnosa koji hoću da postignem. Što mene sad interesuje? Mene sad interesuje da ja optimizujem ovo. Koliko je L puta I, čekajte, napišemo I maksimalno prvo, I maksimalno, puta I RMC. Čemu je to jednako? L, aha, odavde dobijem da je L jednako V1 kroz 2FS delta I L puta D. Ok? Znači, dobijem da je to jednako V1 kroz V1 puta D, neka bude tako napisano, kroz 2FS, 2FS. Pa će ovde da bude puta delta I L. To je nije puta delta I L, nego kroz delta I L, dakle, odgovor tačan je da nije u redu. Dakle, puta 1 sa delta I L. Dakle, to smo raspakovali, dakle, to je L, dobro.
V1D sa 2FS, dobro, dobro, to je redu. I maksimalno, koliko je maksimalno? I maksimalno je veliko IL plus delta IL. To je zapravo I1. I onda ide još jedan divan koren. Taj divan koren je koren koji piše ovde. Hajde se taj koren malo da razradim ovde, pa da ga hopefully prepišem. Dakle, I, L, R, M, S, na kvadrat. Dakle, da ne bi vukao koren koji je suviše veliki, posle ću ga dodati. To je 1/3. E sad, koliko je nula? To je I, L, minus delta I, L, na kvadrat. Plus I, 1 na kvadrat. To je I, L, plus delta I, L, na kvadrat. Zašto sam ovako napisao, preskočio ono, zato što mi je jednostavnije da bude tako. Plus, plus. E sad imam I, L, minus delta I, L, što množi I, L, plus delta I, L. Što je jedno? Što je jedno? Ovo već bi meni bio kandidat za maksimum, ali ajde da uradimo još malo rukom, da biste videli šta možemo da razumemo kroz ručni rad. Dakle, ovo će biti 1/3. Da imamo na kvadrat, I, L na kvadrat. Pa ovde ide minus 2 I L delta I L. Pa onda ide plus delta I L na kvadrat. Pa onda ide plus, plus. I L na kvadrat, ovo je drugi član. Plus 2 I L delta I L plus delta I L na kvadrat. Okay. I onda što imam još? Onda imam još razliku kvadrata. E, ovde je fala još jedna zatvorena zemlja. Plus, plus. A ovo je razlika kvadrata I L kvadrat, minus delta I L kvadrat. Zatvorim zatim. E, vidite kako je to smišljeno napisano na ovoj maloj tabli. Da bi ovo se skratilo sa ovim. Koliko imam I L na kvadrat? 3 komada, puta 1/3. Dakle, to je jednako, to je jednako. Hop. Granična linija. I L na kvadrat. A onda, ovo delta I L na kvadrat i ovo delta I L na kvadrat će da se skrate. I onda će da ostane još plus 1/3 delta I L na kvadrat. Dakle, koliko je I L RMS? I L RMS je koren iz I L na kvadrat, I L na kvadrat, plus 1/3 delta I L na kvadrat. E, ovaj koren je upravo glavna stvar koja mi daje jednu ideju. Šta mi kaže ta ideja? Ta ideja mi kaže ovako. Delta I L su neki amperi. Ajde da kažem koliko je to procenata jednosmerne struje, jednostavne komponente struje. Koliko posto ripla ja ovde imam? Kako, šta ću da kažem? Ja ću da definišem neko x koji će da bude delta I L sa I L. Dakle, to mi je procenat relativna mera ripla. Pa će onda uz tu definiciju da mi rezultat postane. Dobro. Dobro. Dakle, da dovučem stolicu, koja nadam se neće zapinje za kablove. Dakle, šta imam ovako? Ovde imam V1D sa 2FS. Ovde imam 1 sa delta I L. Dobro, to mi za sada ne izgleda lepo, međutim izgledat će vrlo brzo lepo. 1 sa delta I L. Pa ovde šta imam? Ovde imam I L pred zagradom od 1 plus delta I L sa I L. Ok, to je to. A onda, šta imam dalje? Imam ovde koren, pa ću IL na kvadrat da izvučem, dakle bit će IL koren iz 1 plus 1/3 delta IL sa IL na kvadrat. Što je jednako? Što je jednako? E sad vidimo šta možemo da uradimo ovako. Dakle, prva stvar koju imam je delta IL IL, pa to vam je 1 kroz x. Znači bit će V1 D. V1 puta D. Kroz 2 FS. Možemo da vidimo, posle će možda verovatno još neko IL da iskuči. Hoće još jedno IL će da iskuči. Ok. Mogu ovde da napišem to IL. Koje će to biti IL? Ovo IL, recimo, mogu da uzmem da prebacim tu. Onda, IL sa delta IL, to će biti 1 kroz x. Pa će ovde biti 1 plus, šta je ovo, x. Ok. A onda ovde imam koren iz 1 plus 1/3 x na kvadrat. Što je jednako? Što je jednako? To je jednako V1 puta D puta IL kroz 2FS. Što množi 1 plus X kroz X koren iz 1 plus 1/3 X na kvadrat. Ja treba da nađem minimum ovoga po promenjenju X.
Dakle, idealno za neki zadatak iz matematike 0.2 na fakultetu. A zašto ja samo to gledam? Zato što IL je takvo kakvo je. Dakle, IL je uslovljeno konstrukcijom konvertera. Small ripple approximation je big picture. On kaže, ripluti koliko god hoćeš oko toga. Ako recimo imate buck konverter, od buck konvertera možete vi da riplujete koliko god hoćete oko IL-a. To će vam biti sprva kalama. Jednostavna komponenta mora da bude i out. Nema šanse da bude drugačije, dakle to mi je i out. D, V out je jednako D puta V in kod baka. Prema tome je fiksirano. V1 vam je kod baka, šta? V in minus V out, fiksirano. Fs, izabrali ste frekvenciju prekidanja. Dvojka, mislim da ne treba da vam objašnjamo da je fiksirano. Dakle, samo ovo treba da se optimizuje. Hajde uradimo tu matematiku i da vidite kako izgleda cijela stvar. Dakle, matematika kaže sledeće. Matematika kaže, ekran, prelazimo na maksimum, optimizacija kalama, posle izvođenja, to je ono što je pre bilo, imate funkciju f koju treba da optimizujete, ona je 1 plus x sa x, znači pogodio sam, plus koren iz 1 plus x na kvadrat sa 3, to, da, napisano, evo je jednačina, malo ćemo da je rad simplifikujemo, čekajte ovako, evo ga vam, evo ga ovde, simplifikujemo. I sad, kad radite neku optimizaciju, treba da vidite malo kako izgleda cijela stvar. Pošto meni ne košta ništa da isplotujem taj diagram, ja uzmem da isplotujem taj diagram i ja ga isplotujem na diagram. Naravno, ops, e, pauza sada, dolazi mi doktorant, samo sekund, pa... Ok, nastavljamo. Ok, sad sam se ja bavio neko vreme potpuno 10 temama, pa da pokušamo da vidimo gde smo? Čekajte da se ja vratim ponovo na kameru. Dakle, šta je bila poenta? Ajde da se ja vratim da sažmem. Dakle, veličinu kalema mi definiše proizvod induktivnosti, maksimalne struje i efektivne vrednosti struje. Ovo su dimenzije, da kažem, to je ono što može da procesira data jezgru, što može da procesira data komponenta koju ste kupili. Vi ste kupili jezgru, kupili ste kalemsko telo. Ja sada hoću za konvertor, gde znam sve, znam koliki je ulazni napon, koliki je izlazni napon, znam specs, specifikaciju znam, znam kolika je izlazna struja, hoću da nađem koji je kalem najmanji, dakle, za koji je najmanji ovaj proizvod. Ja sam to uradio, uveo sam promenljivu koja je delta IL ripple i sada ja po tom delta IL-u optimizujem kalem. Delta IL sam upakovao, normalizovao sam ga sa jednosmernom komponentom struje kalema, jer ona je takva kakva je, na nju ne možete da utičete. I sada da vidimo šta treba da uradimo. Treba ovu funkciju od x-a, a to x-on je normalizovan ripple, da minimizujem. I kako to izgleda? Naravno, možete misliti da ću to da radim ja ručno. Nema nikakve šanse, zato smo i uveli predmet praktikum iz softverskih alata, evo ga ekran i evo poslednja maksima. I kaže optimizacija kalema. Posle izvođenja, to ste videli na tabli, evo je funkcija, ne dopada mi se kako je zapisana, rad simplifikujem. I kaže, mislim da sam to rekao, mene plotovanje ne košta ništa. Ja sam prvo uzeo da plotujem to od 0, od 0 do 2, recimo, kurs. I šta se desi? 0, 2, y, 0, 10, da, tu nastanu non-numeric value itd. I zbog toga sam ja uzeo i da malo pustim od 0.1. Od 0.1 mu je 10% ripple. Ups. Samo sekund. Evo. Nešto je isečeno, kad bih stavio ovde 0.2, verovatno ništa ne bi bilo isečeno, tako je, ali to je suviše velika restrikcija. Neka ide 0.1. Šta je to 0.1? 0.1 je ovde, to je 10% ripple. 10% ripple ljudi obično usvajaju, kao eto, 10% neka bude ripple. Taj 10% ripple je već prilično veliko, to je oko 10, vam je negde ta relativna mera, taj scalar, ta funkcija od x-a, a minimum je tu negde malo iznad 2, dakle 5 puta veći kalem, to već nije zgodno. Šta ću da uradim? Nađem izvod, uzmem, izračunam izvod, dakle df od ove funkcije f koju hoću da minimizujem, nađem izvod, evo izvod, rad simplifikujem to, koren iz 3 pozitivan, x na kvadrat pozitivan, kvadratni koren pozitivan, dakle ovo sve nešto pozitivan. To nema šanse da bude beskonačno, mislim, može da bude beskonačno za x beskonačno, što mi ne treba, x me interesuje da bude neki vrlo realan i ne mnogo velik broj. I šta imam? Imam da mi nu može da da samo x na treći minus 3. Onda ću da svo, dakle to je solve for optimum, da rešim numerator, dakle to je ovo ovde, dakle x na treći minus 3 od te df funkcije po x-u. Evo ga, tri rešenja. Naravno, ja sam mogu da smanjim to, da deklarišem
x kao realan broj, pa bi ovo kompleksno rešenje ispalo, međutim nema veze, vidim da je ovo realno, vidim da su ovo kompleksna rešenja, i što kaže x optimalno je ovo ovde. Dakle, right hand side od trećeg rešenja. To je 3 na 1 trećinu, odnosno kubni koren iz 3. Koliko je to numerički? Ups, moram da vas razočaram. 1,44. Šta to u prevodu znači? To u prevodu znači da će vama amplituda ripla biti veća od jednosmerne komponente struje Kalana. To za uobičajene konvertore koji imaju prekidače i diode ne može da bude fizički ostvarivo. Čekaj, se vratim ja na kameru, evo ga. Zašto? Zato što vama struje Kalana bi u tom slučaju izgledala ovako. Dakle, ovo je neko IL, pa ovde je vreme T, ovo neka bude TS, ovo neka bude DTS, srednja vrednost neka je ovde. Koliko je 1,44, otprilike 1,5. Dakle, evo ovde je pola, dakle, otprilike ovako, malo sam to ja skratio, pa onda otprilike toliko prebacimo gore, to je otprilike ovde, otprilike ovde, otprilike ovde. Evo, ovo je sve vrlo otprilike. I sad gde smo? Evo je prva tačka, evo je druga tačka, evo je poslednja tačka. Dakle, vi ćete imati struju Kalama koja menja smer, koja postaje negativna. Ovo, konvertori koji su tipa buck konvertora, dakle, imate nekakav D-in, imate prekidač i imate diodu, ovde je taj Kalam koji smo optimizovali, ovde je kondenzator i ovde je izlazna struja, vi sad ne vidite šta ja crtam, ali kad se pomerim ćete videti. Ovakvi konvertori to neće da puste. Zašto neće da puste? Zato što dioda ne može da propusti negativnu struju Kalama. Gde vam je struja Kalama negativna? Struja Kalama vam je negativna, negativna. Evo ga, jedan pristojni flomaster, ovde vam je negativna struja Kalama i ovde vam je negativna struja Kalama. Šta se radi u tom slučaju? Ako baš to želite, ne možete da imate ovde diodu, nego morate da imate sinhrono ispravljanje. Dakle, tu morate da imate prekidač, koji ako je ovaj S, ovo je S komplement. I u tom slučaju ovo može da se napravi. Zato što sinhrono ispravljanje omogućava da vam struja Kalama bude i pozitivna i negativna. Neko hoće to da implementira, neko to neće da implementira, neko pravi namerno veštački discontinuous conduction mod, Nikola Zečević koji je doktorirao u Beču to zna zašto, dakle, tu se ugasi ovaj prekidač kada vam struja Kalama padne na nulu. U nekim slučajima neće to da rade, nego hoće da imaju isti model, da budu prekidači neizmenično uključeni jedan pa drugi. Dakle, to je to. Šta je sledeća tema? Pa sinhrono ispravljanje. Zato sam i ovde stavio optimizaciju, jer mi je sad lepo optimizacija povezala. Rezultat optimizacije me je naveo da vam ispričam sledeću temu. Sledeća tema je sinhrono ispravljanje. I njegova namena je da ukine gubitke na diodi. Dakle, da smanji gubitke na diodi i zbog toga se koristi. A ovo sa optimizacijom Kalama je kolateralna korist. Ne, ima još nešto. A to je, ova optimizacija nije prava optimizacija. Zašto? Zato što ta optimizacija vam pravi da vam je, ako je ovo ovde IL, ovde vam je 1 plus, koliko beše, kubni koren iz 3, dakle, kubni koren iz 3 IL, što će reći 2.44 IL. Vi ste optimizovali Kalam, ali ste u odnosu na beskonačan Kalam koji idealno filtrira struju prekidača povećali 2.44 puta. Da li se vama isplati da štedite na Kalamu, a da platite na prekidaču? Dakle, optimizacija je mnogo složeniji problem i postoji jako dobar razlog zašto se optimizacija ne nalazi u predavanjima iz energetske elektronike 1 više zastupljena. Dakle, to je poseban slučaj i svaki konverter koji se optimizuje je nauka za sebe i to je sad predmet i naučnih istraživanja, razvoja algoritama i koje čega još. Dakle, naša sledeća tema je sinhrono ispravljanje i ovde bismo s ovim časom koji imao prekid mogli da stanemo.